Momci, juče smo se videli, upoznali, danas se prošli tamo pored naše redakcije. Izašlo je ovo tekst, slika. Je li bilo nekih reakcija? Pa nije za sada, ali... Biće sigurno. Da će biti, da. Ajde da vas pitam, vi stižete u jednom trenutku kad Radnički ponovo kreće u borbu za prvo mesto. Pratili ste kako je bilo prošle godine i kada su vas zvali, ponudili da dođete ovde, šta je prva pomisao bilo? Pa prva pomisao je zapravo da je to dobar klub, da se dobro radi i da može se napređuje za nas mlade pogotovo. Dobra sredina. Lično ti? Pa, ti si ponikao u Nišu, u Radničkom, gde? Tako je, tako je. Pa, sada... Kad ste zvali, jesi... Pa nisam, nisam se razmišljao. Kako si doživeo to? Mlad si čovjek, ovo je pitanje za sve. Mnogo futbolera koji su igrali ovde su odskočili i napravili karijeru. Pretpostavljam da ćeš nastojati da najpre sebe ojačaš. Pa da, tako razmišljam, tako da... Čuo sam ja to sve, tako da zato nisu se ni dvumio kada su upozvali, tako da... Ajde ono kao u kvizu, kaži ko si, kako se zoveš, gde si ponikao, kad si rođen? Bogdanović Pavle, 2003. godište, ponikao u Nišu, Radničkom iz Niša. Počeo si da se brijaš ili nisi počeo si? Ko je stari od vas dvojice? Ja sam. A? Za koliko? Pa za par meseci. Par meseci. Ajde najpre ti, ko si Drčko ti? Aleksa Dušanić, ponikao sam u Radničkom iz Niša i iz Niša sam. Iz Niša si. Počeo si, pretpostavljam, kad? U Pionirima, u Petlićima. Pa, jesi dete Radničkog iz Niša? Pa, skoro celu školu Radničkog sam prošao. Krenuo sam od mlađih kadeta, ja mislim. Kad su ti u klubu rekli ideš u Pirot, šta ti je prvo palo napraviti? Kad sam dobio poziv iz Pirota, to sam video kao šansu za kaljenje, za napredak. Znam da su ovde dobri treninzi, dobra ekipa, takođe i šef, trener jako dobar, tako da nije bilo mnogo razmišljanja da dođem ovde. Prvi utisci o gradu, o atmosferi, dobro za rad si rekao. Da, svakako atmosfera je baš dobra, dobri su momci tu u ekipi. Brzo smo se adaptirali, ekipa je sjajna, ovako napredujemo iz dana u dan i spremamo se za početak sezona. Piroćanke su lepe, jel da? Da. Ima i toga. Dečko, dobrodošao. Bolje vas naš. Kragujevčanin, je li da, tako? Da, tako. I ti si ponekao u Radničkom? Da, u Radničkom iz Kragujevca. Kao mali, kad si krenuo? Pa sa 7 godina u Radničkom. Zašto baš golman? Gledaj ovo, svi igraju. Pa... Ta pozicija mi se najviše svidjela i nisam da trčam. Ko te odveo na stadion? Otac. Dobro, ovo je trenutak, ti si mlad takođe. Ovo je trenutak da odskočiš i ti. Da. Drago mi je što ste svi vi došli ovde. Ja bih vam to poželio da vas jednog dana gledamo na velikoj sceni. A ovaj Colić stoji iza smeja. Alo, nemoj da smetaš ti. Snimite. Oprostite. Ništa, samo ovo je sve spontano. Sigurno da su snovi bili da braniš, da budeš starter, da igraš, da iz Radničkog uđeš u prvi tim, onog Radničkog, da. Ali evo došli si u ovaj Radnički. Pa ovo gledam kao kaljanje, pripremu za taj viši nivo, tu Superligu u Kragujevcu. Došao sam ovde da osetim seniorski futbal. Šta očekuješ? Pa očekujem... Biće teška sezona, da znate, vidjet ćete svuda gde Radnički ode, svuda je to To sigurno očekuje napad na prvu ligu Srbije i da se Pirot vrati u prvu ligu. I da se na kraju ovde radujemo. Naravno. Nekada Bog. Ti si Smederevske Palanke. Smederevske Palanke, tako je. Već sam ti rekao da sam tamo bio u vojsci, pitao te za Ristom Juškovića, on je ovde napravio odličnu karijeru. Nadam se da ćeš njegovim stopom. Da će Bog, on je igrao tu. Na sredini, niko nije mogo. Koga sretne, taj pamti. Ne. Dobro, i ti si u Palanci si podigao? Ja sam u Palanci prvih jedna 4-5 godina. Kako veš, Jesenice ili Mladost? Jesenice. 4-5 godina, pa sam zatim prešao u Akademiju futbala Dulje u Topoli, tamo sam bio par godina i onda sam sve starije selekcije omladinske škole Radničkog iz Kragujevca prošao i sad sam... Ko te odve u Radnički, ko te video, a ovaj mali dobar da ga dovedem? U Radnički Pirot. Kragujevac, trener Zvečka. On me je video na nekim selekcijama i onda mi je rekao da
da se pridružim pionirima fudbalskog kluba Radnički. Obojica ste igrali za Podmladak? Jeste. I kao, je to bila ona najjača liga ili? Jeste, kvalitetna liga Srbije. Da, dobro. Radnički Pirot uvek ima ambicije. Piroćanci pamte ovde velike utakmice. Došli ste u klub koji ima veliku tradiciju. Ovde je pala i Zvezda za kup, da znate, 4-2. Igrali smo veoma dobro i protiv Radničkog iz Kragujevca, tako da ovo nije tikva bez korena. Šta znate o Radničkom? Šta si znao o Radničkom Pirotu kad si došao? Pa da je jedan veliki klub, pre svega da su igrali se prvu ligu Srbije i da su ispali i da imaju mnogo veliku želju da se vrate u tu prvu ligu Srbije, a mi smo tu da im pomognemo da vratimo Pirotu. I da imate svi taj sveti zadatak da nas vratite u prvu ligu. Je li tako? Tako je. Biće golova? Naravno. Jesi zadužen za to? Jesi. Ja? Jesi. Ajde, pamti. Oparčić. O, nisi mi rekao ime i prezime. Ristić Andrija iz Smederevske Palanke. Nisam nije. I ti mi nisi rekao. Stefan Lesnjak iz Kragujevca. Dobro. Ti si mi obrađanin. Bio se u Radu. Iz Rada otišao u Spartak. Ali samo to da vam kažem. Svi dolazite iz gradova, iz klubova koji imaju svoju tradiciju, tako da niste pali sa konja na magarca, da znate, i ovo je tu relacijama. Ja sam skoro prenosio jednu utakmicu Spartak Radnički, to je još stadion bio pod prašinom, sav gore lože. Pretpostavljeno, tad nisi bio tam. Nisam. Kad si otešao u Spartak? Pa oni su muzli sad posle sezone sa Radom, mi smo ono ispali bili. Kad je Rad ispao? Tako je. Si igrao u Radu? Igrao sam ono play-out najviše. Aha. I da je veliki klub bio u prvu srpsku ligu i sad jedni cilj je da se vratimo, da budemo prvo mesto. Ajde. A individualno da bude kako, kako Bog. Da znate svi, bit će teška sezona, bit će pritisaka, bit će svega i svačega, ali budite jake. To se pokažujem. Ajde vidimo ko je najbolji. Ajde. Ko je najbolji, momci? Radnički. Ajde. 3, 4. Radnički. Bravo, majstori. Vidimo se. Ćao. Hvala.